Karijera glumca Miloša Petrovića Trojpeca toliko je živopisna da može da se pretoči u roman ili neki hollywoodski blockbuster. Od problematičnog klinca sa ulice, preko građevinskog radnika i sportskog trenera sa licencom, preko momka koji je po završetku studija glume rešio da odustane od svega i ode u Dubaji, pa do momka koji je jedan od najtraženijih i najpoznatijih glumaca iz mlađe generacije. No ono po čemu je nama posebno zanimljivo je to da je veliki zaluđenik za sport. Voli fudbal, košarku, borilačke vještine i hajde da čujemo njegovu priču. Miloše, pre svega veliko mi je zadovoljstvo što si danas sa nama i to na tvojoj Marakani. Ali prije nego što ti pitam za Crvenu zvezdu, da kažemo da si došao sa treninga, ja sam već u najavi rekla da si zaluđenik za sportom. Da. Da sve treniraš živo. Da, pa danas shodno ovaj vremenu morao sam da brzinski se snađem, tako da nisam na kraju otišao ni na boks, kao što sam ti rekao, nego sam istračao u šolici kod mene. Ne, istrenirao sam, ali mi je danas svakako dan, pošto sam vezao teretanu dva dana, danas mi je dan rekuperacije, inače aerobni neki trening, da li je to boks ili trčanje, je nešto ta dva. E, pričat ćemo o svemu tome. Mene za početak zanima, otkud crveno-bela boja u tvom srcu? Ako se ne varam, deka je zaslužan za to. Deka je, da, upravo si. Deda Mića moj sa Čubure, on me je odveo na prvu utakmicu Zvezdinu, davne 90. godine. Tako da... Ti se sećaš te utakmice? Pa nešto kroz maglo, onako slike neke, ali ne ništa specijalno. Posle toga sam išao dosta i više su mi ta neka sećanja u glavi. E, ajde čujemo koje su ti sećanja. Pa sad ne znam da li imamo vremena za sve. Imamo. Znam da sam negde pročitala da pamtiš utakmice protiv Rome i Barcelone. Da. Je se još promenilo među vremenu? Dobro, bilo je srećom, zadnje godina nas Zvezda sve uveseljava i stvarno živimo rapsodiju što se tiče toga. Ja dok sam bio baš aktivan i dok smo išli na utakmice, onako što se kaže, svake nedelje, to su bila gostovanja Ivanjica, Banatski dvor i sve ostalo. Čak sam i zakačio onu godinu kad smo bili SCG, pa smo išli jedan put i u Sutomore na gostovanje i u Kotor i tako dalje. Su sigurno ima anegdota. Jako puno, da, pogotovo vozom, ono, najjače gostovanje vozom kad igraš na gostovanje. Tako da, suštinski najbolji deo gostovanja je upravo putovanje do tog mesta gde se igra utakmica. Tako da, mi tim godinama smo imali, nažalost, pogotovo nakon tog SCG-a, nam je najdalje gostovanje bila Ivanjica, tako da smo jedva čekali da dođe Ivanjica da bi imali što duži put da pređemo. Spoj mladosti, ludosti i ljubavi prema Zvezdi dovodi do raznih situacija, komičnih, a boga mi i dramatičnih. I dramatičnih, to verujem. Isto, kakav si u porazima? Kako si kao navijač? Pa iskreno ja teško podnosim poraze, što svoje, što tuđe, odnosno poraze timova ili sportista koje volim. Pa suštinski pamtim taj Žigićev gol protiv Rome za 3-2. On je sa 26 iskosa, tačno se seća. Znači ja sam stajao tu među ovim blizu šipke i nekako sam bio u ravni sa tim rogljem, gdje je lopta zapravo i ušla. I on se oslobodio, ne znam ko je sad tu za Romu igrao, nešto je dribling jedan, izbacio i na prvu kad je zavukao sa 26. I tačno nekako je lopta imala luk, tako da sam je ispratio celu i ušla je direkt u taj rogalj koji je meni bukvalno bio ispred vidnog polja. Tako da sam, bukvalno pamtim taj moment kako, posle sam gledao na televiziji i shvatio zapravo koji je on... A ti si vraćao snimke? Da, naravno, jer ja nisam bio svestan odatle kako je on golčinu zabio, što se kaže. Znači, možemo da vidite na Severu? Ili je to prošlost? Nije, pa ne. Čim mi vreme dozvoli, odmah sam tu. Ali ja negde, da utešim sebe, volim da kažem da sam ja bio tu dok nije išlo, a sad kada ide malo bolje, sad možete i bez mene, da. E, kad to nije išlo, koje generacije pamtiš? Koji su ti možda neki idoli iz detinjstva? Koji su ti fudbaleri koji su ostavili trag, recimo, za sve ove godine? Pa, mnogo ih ima stvarno. Imao sam i ljubimaca, ali definitivno moram da kažem da je jedan od mojih najdražih i u tim godinama je bio standardan igro. To je Dušan Basta, moj između vremenu mi je postao prijatelj veliki, da, veliki ljubitelj pozorišta, inače i veliki gospodin. I ja sam i njemu rekao, ja nisam zakačio generaciju Dušana Savića da gledam na Marakani i tako dalje. I nisam se drao sa Severa Dule Savić, ali sam se mnogo puta dao Dušan Basta.
Dušan Basta. Da. A reci mi, kad se nađete vas dvojice, da se priča samo o sportu ili malo i o glumi? Kako ne, ti zna? Priča se o svemu. Duća je jako širokih shvatanja lik i sa njim stvarno može se priča o svim nekim životnim temama. Tako da, naravno, dotičemo se i sporta, dolaze i njegovi prijatelji i ovaj bivši igrač isto Zvezde i Luković i dosta nekih prijatelja njegovi, tako da provodimo nekako vreme u bifeu BDP-a, neka dođu pogledaju predstavu, pa se priča i o sportu i o svim dogodovštinama. I o svemu oko sporta. Sa 90. si bio na prvoj utakmici, 91. je bio čuveni Bari, pretpostavljam da se toga ne sjećaš, ali pa, kakav je osjećaj kad si pričao o tome? Svaki zvezdaš, bez obzira da li je to doživeo, se naježi. Evo vidite ceo. Pa majke mi, ne, ja sam ovaj... Znaš šta je zanimljivo? Pamtim kolo. Ali sa TV-a. Znači, pamtim sobu, tu pošto smo tad živjeli na Avali, u kući. I pamtim to kad je, to je ovaj, u Tokiju valjda bilo. I kolo, Juga bio igrač utakmice i dobio Toyotu koja je stajala pored ovaj, terena na atletskoj stazi. I to nekako pamtim. Ostalo mi je, pamtim TV kako gledam sa bratom i kako pratimo tu utakmicu. Razumiješ? Tako da mi je to ostalo. Ili brat sportista kao ti? Pa Burazir isto zvezdaš, ali on je košarkaš bio ceo život, on je za basket opredeljen, ja sam onako držao fudbalsku stranu. E, a da te vratim u detinjstvo, prvi trenzi su, ako se ne varam, bili trenzi u plivanju. Tako je, kako sve znam. Pa sve sam se ja raspitala, sve sam ja to odradila, domaći. Svaka čast. Dakle, krećemo od plivanja, je li to bila tvoja želja ili želja roditelja? Ne, to je bila, zapravo prvi pravi trenizi su bili, da, plivanje na Tašu, plivački klub Beograd. I to je bila neka, kako bih rekao, zapravo iz osnovne škole, iz odeljenja, dva, tri drugara su krenula i nekako smo zajedno, ajmo zajedno. I bukvalno smo se nas troje četvoro kao ajde da probamo na Tašu, kao... Ne znam ni kako je došlo do te ideje, ali nekako smo zajedno krenuli iz odeljenja. Kako ode na borilačke vještine? Upravo ti kažem, to plivanje mi je jako dobro došlo, sad iz ove perspektive gledano, što se tiče razvoja. I naravno, došlo mi je dobro za ceo život, jer stvarno znam dobro da plivam i u vodi se osjećam kao kod kuće, što se kaže. Što znači najviše voliš more? Obožavam, da, još sam letnje dete, tako da voda mi je obožavam i da plivam i da provodim vreme u vodi. A nekako je samo po sebi posle... Suštinski, svi moji treninzi su negde, sad kad povučem crtu, vezani za neke druženja i neka prijateljstva. Tako da i boks sam krenuo da treniram zajedno sa drugarima. I to ona priča u kraju, se sparinguje pa onda... A, dobro, nismo baš sparingovali sa rukavicama u kraju, drugačije se sparinguje u kraju, ali u svakom slučaju je to neka priča isto prijateljska. Uvek je neko društvo me povlačilo u neku stranu, tako da... Sam onako možda pratio sve to kao gde se krećem, pa gde krenu neki drugari moji, da, koje gotivim, onda krenem i ja. E, ali bio si između kickboksa i boksa, kako si prevagnuo? Pa suštinski ja sam više za boks i to mi je, više sam trenirao boks, a kickboks sam zapravo najviše učio i radio sa mojim drugarom Markom Jojićem i kumom Vladom Durakovićem, koji su otvorili u jednom trenutku klub, kickboks klub Čubura, koji dan danas postoji, i onda smo... Tu negde zajedno malo smo i trenirao sam sa njima i onako malo smo napravili organizaciju, tako da je to trajalo na 2-3 godine i tu sam za te 2-3 godine sam ja zapravo trenirao kickboks. E, izvini, moram da ne bi zaboravila, moja drugarica sa Arena Fighta, Katarina, mi je rekla da te pitan da li ti je omiljena kickbokserka Milana Milogrlić. Apsolutno. Aha, vidiš da sve znam. Sve znam. Čekaj bre, koliko si se ti pripremala za ovo? Pa, od juče si mi javio. Kada imala sam vremena. Zvoj, ja ne znam šta ćeš sve izvući još do kraja ove emisije. Evo, slušamo. Jedva čeka. Jeste, da, Milana Bjelogrlić je moja omiljena kickbokserka, da. Jel pratiš kickboks i dalje? Pa, više sam ga pre pratio, pogotovo taj K1, a sada malo slabije. Pa mislim, ako ne stižem Zvezdu da ispratim u futbolu, onda ne mogu da stignem ni kickboks. Što znači da ne pratiš i boks? Ali jesi bio sada na, mislim sada, bilo je svetsko prvenstvo u boksu kod nas, bili smo predstavnica. Jesam, i Biković se bio uključio u organizaciju, odnosno u promociju, tako da sam, zbog snimanja nisam mogao da ispratim sve te dane, ali sam bio na zatvaranju, zapravo zadnjem danu. I tu sam malo, što se kaže, zablejao sa Roy Jones Juniorom, jednim od mojih omiljenih. Koji ti je omiljeni? Tako je, jedan od mojih omiljenih boksera. Tako da sam imao onako zadovoljavajući. A što, mislim, on je kao Muhammed Ali, malo je ličio. Ako je lepo gledati bilo, a još i pobeđivao. Pa pazi, ja sam mnogo više gledao Roy Jonesa nego Muhammed Ali. Ok, gledao sam ja neke mečeve Muhammed Ali, ali Roy Jones mi je možda stvarno i omiljeni bokser. Brzina. Kombinacija te brzine i zapravo i tekako ima snažan udarac. Znači, nije da je samo na brzinu
išao, ali suštinski stil njegov i ono kad je bio, što se kaže, u prime time-u dok je bio u najjačoj fazi, ja mislim da je stvarno bio nepobediv i da se sastao sa bilo kojim bokserom ono iz istorije da bi ga teško bilo ko dobio. Da. I taj najbrži, on ja mislim da drži čak i Guinnessovu knjigu za tri najbrže vezana krošeja u telo. Znači, tap. Da. E, ajmo sad o tebi i boksu. Gledamo te u klinču. Kako je izgledala cijela tvoja bokserska karijera? A misliš prava ili tadina kao iz klinča? Prava. Pa nije, mislim, karijera. Nije to karijera. Ja sam sad, kao sve vreme sam rekreativno trenirao. Nikada nisam radio profi mečeve. U principu, zavoleo sam jako taj sport. Isto sa drugarima sam ušao u tu priču, pa preko njih. I negde stvarno sam zavoleo jako boks i vraćam mu se često. Sad nekako, pošto sam, jel, između ostalog, u međuvremenu postoji trener i treba da radim kao trener, pa sad sam sam sebi trener zapravo i sve na sebi testiram, tako da implementiram boks, kao što sam ti rekao na početku, u jednoj nedelji barem jedan put odem na taj tip treninga koji mi jako prija. Tako da nešto o istoriji mojej karijeri u boksu nema što mnogo ti pričam. Ali kako osim nema, da trenirao si i glumce brojne, ako se varam, i Biković, je li tako? Jesam, ali to je bilo konkretno za potrebe predstave, kad su Cvetale tikve. Tako da sam, zapravo mi je, i to je pre nego što ću završiti licencu FISAF-ovu, znači još tad nisam znao da ću kao, zapravo nisam krenuo u tu stranu da malo profesionalizujem svoj hobi, jeli, odnosno treniranje. Tako da mi je na neki način Biković prvi klijent. Da, prvo sam njega učio bilo čemu, mislim, tako da mi je on negde začetak bio tog mog trenerskog posla. I bilo je jako zanimljivo, pogotovo što smo se i upoznali. I on je bio nekako, imao jako dobar zdrav stav prema svemu tome, znao je da ne zna boks i da mora neko da ga nauči. Video je da ja to mogu i baš je bio raspoložen da nauči. Tako da od tad kreće naše prijateljstvo. I od tad promovišite MMA? Tako je, pa da, evo sad smo imali letos, smo ušli zajedno u... Zvali su nas da promovišemo, da budemo iza te realitya MMA. Klub Memento Mori iz Kamenice, iz Novog Sada. Ovo je organizovao jako jednu lepu priču, nama je to jako zanimljivo bilo i gledat ćete to baš na areni. Da, baš na areni. Tako da smo to snimali letos i bit će jako zanimljivo, mislim, da gledamo te borce iz Brazila, iz Dagestana i da im to ulazi u profi MMA score i znaš, sve to jako dobra priča. A onda smo imali tamo, mi smo pokušali da malo razvodnjimo tu ozbiljnu situaciju, pa smo malo se šalili, jeli, da, i ovako pokušali da napravimo malo komike u svemu tome. Mislim da nam je pošlo za rukom. Videćete, da, u svakom slučaju ćete gledati. Znači, fudbal i košarka broj 1 i boks, arena, fight, znači sve gledaš kod nas. Tako je, da. A pritom, mislim, kažem ti, volim stvarno sve. I vaterpolo sam išao, ono Zvezda kad je osvojila ovde na Banjici, tad sam bio... I rukomet obožavam. Mi smo kao klinci voleli, dosta idemo u rukomet jer je Zvezda domaćin kod mene u Šumicama, u Domu pionira. I bivšem Domu pionira, to sam već kako se sportski centar Šumice. Tako da smo često, tu je domaćin i odbojke i rukometa, tako da smo često gledali rukomet tamo i tu sam zavolao dosta rukomet. Rukomet je jako, jako zanimljiv sport za gledanje. I rukomet pratiš kod nas. Da, sve pratiš kod nas. A ti je, pa bez vas ne može. E, hoćemo da pređemo na tvoju najveću ljubav ili ti na glumu. Ajde, kako ti kažeš. Hoćemo da sednemo onda, pa na tenane. Ajde, može. Kao što sam rekla, vrijeme je da pričamo o tvojoj najvećoj ljubavi u glumi, a u najavi sam spomenula kako je tvoja životna priča bukvalno za roman. Znači, od klinca problematičnog sa ulice do nekoga koji ima sportsku licencu, trenersku, do nekoga koji je hteo i da odustane od glume, pa onda na kraju si sad jedan među najtraženijim mladim glumcima kod nas. Kako kreće tvoja priča? Prva neka kao informacija koja je došla do mog mozga je ta profesorka srpskog razredna moja u osnovne, u Ribnikaru je, pošto sam ja nemiran bio, pa uvek sam prebacivan u prednju klupu ispred profesora da bi me držali na oku, od neznanja šta da radim od sebe, pošto kad Srpkinja uvek neko da čita iz čitanke neku lekciju, ja sam se uvek javljao jer mi je dosadno, jer nemam šta da radim. Tu sam pod budnim okom profesora i onda sam ja tako par puta čitao i sad kad ide neki dijalog između neka dva lika u bilo kojoj priči, ja menjam glas i sad ona, njoj se to svidalo, ljudi se svi smijali i tako dalje i kao ona mi je jednom u šali rekla, mogu bi ti da probaš glumu, kao da se baviš glumom.
Mislim, ja osmi razred osnovne ni blizu. Da, ni blizu. Tako da nikad nisam bio član nikakvih sekcija, nisam nikada se bavio glumom ni na koji način. Ali te deda vodio u BDP? Deda me, prvo me isto, deda Mića koji me doveo ovde na Marakanu, da me prvi put odveo na večernju predstavu u BDP. Tako i u Pužić. I u Pužić smo išli često. Tako da, u principu to je jedini kontakt bio neki moj sa pozorištem i sa glumom. Kada je došlo vreme, mislim, srednja škola, onda nakon, znači, od te informacije, od razredne do momenta upisa na fakultet je prošlo 4 godine, ko živ, ko mrtav, bukvalno. Jer sam promenio i 4 gimnazije i tako dalje. Već u tom trenutku kad je trebalo da se upisuje, ja sam bio u fazonu, ma neću ja ništa, upisujem jednu godinu dana da odmorim. Da razmislim da šta ću. Da malo odmorim ja od srednje škole. Ja. I naravno sa Čaletom sam mojim tad živeo, to naravno nije došlo u obzir. Kako crno odmaranje, jer je, mislim, realno je bilo da sam ja, da sam dobio mogućnost da odmorim godinu dana, ja nikada ništa u životu ne bi upisao, ko zna gde bi bio sad. Tako da, i tu je negde majka odigrala tu neku presudnu ulogu, jer je, negde sam i ja kao, ajde da probam, da vidim, krenuo sam u Dadov pred upis, mesec i po dana u tu školu glume, da kao, nemam kontakt nikad sa glumom, nisam imao, tako da sam kao, ajde da vidim. I tu sam bio kod Kokana Mladenovića i Peđe Stojmenovića i tu je sve lepo prošlo i kao probaj da upišeš, kao dali su mi zeleno svetlo, kao podržali. Ja sam probao na FDU, nisam uspeo i to je isto specifična priča sa Peletom i sa tom čuvenom pričom za autobiografiju koju je moja majka pisala. To je nekom drugom prilikom ću to pričati. I na kraju krajeva ne upišem FDU, nego me ona prijavi na Akademiju lepih umetnosti kod Nebojše Bradića, Andreše Petkovskog. I negde me na forume odvede na taj prijemni, jer ja nisam želeo da upisujem privatni fakultet u tom trenutku. I ne znam, tako sticaj okolnosti sam ja ušao na taj prijemni, odradio to što sam odradio i Nebojša Bradić. I kako pamtiš te dane? Fakultetski. Aha. Pa jako... To se najviše izbližavate, to su i najljepše neke priče. Pa to, ta klasna druženja, znaš, među glumcima je uvek ta, znaš, klasa, kad neko izgovori klasa, onako uvijek imaš neki moment emotivni. Da, jer provodiš dosta vremena sa tim ljudima. Čekaj, s kim si išao? Sa Kuzmanovićem? Ja, Andrija Kuzmanović, da, ne znam, sad Andrijana Đorđević, Vladimir Popović, Aleksandar Milošević, Milan Pajić, Ljubica Milovanović, Nevena Ljubić, tako dalje. Nas je bilo 12, i bilo je jako zanimljivo, jako je to bila onako, to je negde produžetak srednje škole za mene bio. Jer je to prva sredina zapravo u kojoj sam ja proveo pune 4 godine vezano. Da nisi menjao. Da nisam morao menjam posle maks godinu dana, godinu i po dana, kao što mi je to bilo u srednjoj školi. Tako da je meni negde taj period baš onako prošao, prošao i turbulentno, ali ga se sećam sa velikim zadovoljstvom i suštinski sam naučio dosta dobrih stvari i onako družili smo se lepo, išli na steri, na pozorja i sve su to lepa sećanja. Vratio bi se uvijek u to. I onda dolazimo do BDP i kada su Cvetali tikve je prva, je li tako, uloga za Paženija? Mala ali za Paženija? Tako je, ne, tako je. Ja sam sa Građevinom završio 2013. negde krajem 2013. i došao u 2014. u BDP kod Maše, tada je ona bila VD upravnika. I rekao, pošto me ona znala sa ispita davnih i tako dalje, i rekao, ne, to nemam šta da radim, nije me bilo 6 godina, realno diplomirao sam 2009. 2014. radio tikve. Rekao, nemam šta da radim, pa rekao, ako, kao radit ćemo tikve, zvaću te kao. I tu kreće nešto pomalo da se to sve razvija korak po korak. I lepo se razvilo. Pa da, ali je trebalo vremena, trebalo upornosti, trebalo strpljenja dosta. Ja sam od tikvi pa do sada, znači između tog perioda sam ja završio licencu i teo da idem kod radim kod trenera. Znači još jedan put odustajao. Ali možda su borilačke vještine te koje su uticale, jer mnogi uspješni ljudi kažu da se dosta toga nauči kroz te sportove što ti pomaže i u poslu i u budućnosti. Ja mislim da su sport i umetnost jako vezani. Da. To da čujemo. Generalno ne može ono što naučiš kroz bavljanje sportom, bilo kojim, ne može ti odmogne ni u jednom poslu kasnije u životu. Tako da svaka ta neka aktivnost ili provođenje vremena sa timom, ako je timski sport ili provođenje vremena sa samim sobom i testiranje samog sebe ako je individualni sport, da svakako dobro dođe u svakom životnom dobu i u svakoj životnoj situaciji. Tako da negde slažem se sa tobom da je možda ta moja konstantna okrenutost ka sportu i
bitisanje u sportu dosta dovelo do toga da imam neku izdržljivost i strajnost i upornost. E sad onda bolje snalaziš u pozorištu, zato što u pozorištu imaš kao svi sportisti i publiku i osjećaš taj adrenalin i povratnu reakciju. Pa ne bih iskoristio termin snalazim bolje, ali bih iskoristio termin više volim. Da, više volim pozorište, apsolutno. I upravo zbog toga što si rekla. I mene je uvek publika i kada dođe publika, pogotovo kada se napuni to gledalište, mene to postiče da budem još bolje, to izvlači iz mene najbolje moguće stvari. Mislim, svako ima neku vrstu treme, ali apsolutno nikada, čak i na faksu, baš nisam imao taj problem treme koja me zatvara i da me publika zatvara. Ne, nego baš mi ono donosi da... Da bi što bi se sportskim rečnikom reklo da dam 150% svojih mogućnosti. Ostaviš srce na terenu. Srce na daskama, da. Na daskama. Znam da dosta snimaš i tako smo se nekako i dogovorili umeđu vremenu da snimimo i emisiju jer znam koliko si u obavezama. Ali dok ne dođemo do tog dela, eto, brojne uloge su sledile, brojne ostvarenja. Možda je glupo pitanje, da ne kažem kliše, ali koja ti je uloga najdraža? Koji period najviše pamtiš od svega što si do sad uradio? Pa iskreno, ne stižem da se okrećem ka nekom prošlom vremenu, jer toliko mi je sad se stvari dešava iz dana u dan, iz projekta u projekat, što bi se reklo. Tako da nešto nemam, nisam još imao neku takvu zastanku, evo iskreno zadnjih par godina, da mogu da se... Ima svuda! Pa eto, ajde, kako ti kažeš, ali konkretno ove godine stvarno sam dosta, možda mi je ovo naj... Mislim, ovo što ja sada snimam, će većinom ljudi gledati, na primjer, za godinu dana. Osim Klinča, evo, koji je krenuo da se emituje. I kako su reakcije za Klinč? Svi koji gledamo, svi su oduševljeni. Pa dobre su reakcije. Iskreno, ja, eto, opet, nisam stigao pogledati, jednu epizodu sam pogledao. Tako da nemam neku svoju ocenu, ali čujem po komentarima ljudi, čujem da je jako gledano, da su, ne znam sad, te gledanost, to se obara, koji rekord ili već ne rekordi, to se ne bavim sa time. Ali čujem da je jako popularna i najavljen nam je već nastavak, tako da ćemo verovatno snimati još sezona. E, reci mi sada gdje te sve gledamo, pored Klinča, šta još da očekujemo? Jel smiješ da otkrivaš? Pa ništa, sad će krenuti Klan. Klan je već bio letos na Superstaru, ta druga sezona. Mi smo snimili i drugu i treću sezonu. To nam je Feđa najavio. E, tako je. U pozorištu Tramvaj zvani Želja, moja prva glavna uloga, imali smo tri premijere zadnjih dva mjeseca, što na Brijunima, što u okviru Belefa, što u BDP-u. Tako da, eto, i to je jedna lepa stvar i nova koje se radujem i koja mi jako znači. Suštinski, Šekspir i Tramvaj su nove predstave ove godine što sam imao premijere, tako da su eto to dve nove stvari, da sad ne ponavljam ove ostale naslove koje imam ih dosta. Za kraj, moram da te opet vratim na sport, ja bih mogla još mnogo da pričam s tobom, ali moramo da privodimo kraju. Zvaću te sljedeći put u emisiju, ali da te vidimo na terenu, da te vidimo na terenu, da se pokažeš. Molim te, ajde, može, ako hoćeš ti biraj teren koji će da bude, ako hoćeš može basket, može tako. To smo se dogovorili, u basketu može da te oderem. Ajde, ti si još 14. To je taj stav. To je taj stav. Vračarsko 14. Normalno. Jel igraš ti tikete? To mene zanima. Igram. Igram, kako ne. Svaki dan bar po tri tikete odigram. Sada ćeš odigrati. Hoću odigrati. Nisam nikad bio kladioničar, ali naravno odigrao sam dosta puta tiket. I sa zadovoljstvom ću odigrati ovaj naš. A u pitanju je humanitarni tiket prijatelja naše emisije, Betole, koji daruje ustanovi koju ti izabereš 10.000 dinara. A, izvolite, ne idu tebi. Hvala ovo za emisiju, hvala, nisam znao da plaćate ovo. 10.000 dinara je za tvoje učešće ovdje, šalim se, 10.000 dinara ide ustanovi koju izabereš, a ukoliko pogodimo parove, ovaj iznos se naravno uvećava. Kome želiš da pomogneš? Pa da, nažalost, toliko mesta ima gde bi ove pare mogle dobro da dođu, ali shodno tome gde se nalazimo, ja bih ovaj novac, da će Bog uvećan, poklonio Fondaciji Delije koja pomaže ljude sa Kosova i Metohije. Mislim da je to sjajan izbor, izvoli. Hvala ti. Za sam kraj moramo da odjavljujemo, ili ima neki sportski životni moto nečim da završimo? Ajde ti sportista, izvoli odjavi. Kad kažeš moto, uvek prvo mi padne, pošto igram tramvaj, pa Stanley Kovaski kaže budi komotan, to je moj moto. Tako da, ljudi, budite komotni i komotno se osjećajte, jer ćete tako izvući najbolje iz sebe u svakoj situaciji. I ja nemam šta više da dodajem, sem da smo uživali sa tobom, hvala ti što si bio naš gost, a vi ostanite uz moju arenu i sljedećeg petka.
Naš gost je ovako prognozirao. Naš gost u prethodnoj emisiji, Miroslav Ilić, nažalost nije bio uspešan u prognozi, ali naši partneri iz betting kompanije Betole osnovnu sumu od 10.000 dinara po njegovoj želji uplatit će Udruženju slabovidih i slepih Srbije.